U Rađevini, na plodnoj zemlji pretežno brdsko-planinskog kraja, pre 50 godina masovno su počeli da niču malinjaci. Gotovo u svakom domaćinstvu zasnovao bi se veći ili manji zasad, pa se tako za crveno zlato iz tog kraja daleko čulo. Ni porodica Knežević iz Bele crkve prvobitno nije odolela tom trendu. Međutim, prethodne godine usmerile su je prevashodno na drugu poljoprivrednu granu. Mi smo ranije držali par krava i bavili smo se više malinarstvo, imali smo više maline. Ali pošto je krenulo Imlek ovce otkupom mlijeka i mi saradnju sa njima, onda smo krenuli tu priču sa proizvodnjom mlijeka. Povećavali smo broj krava sa 4 koliko smo imali. Tada sad imamo 13 krava na muži, 2 junice osemenjene i 7 u pripremi, 2 teladi. Povećanje broja grla u štali, odnosno prosečna količina od 220 litara mleka, omogućila je da se kućni budžet Kneževića stabilizuje. Imamo laktofriz Imlekov tu kod nas, oni dolaze svaki drugi dan po to mleko. Odvezu, zadovolj smo na saradnju sa Imlekom. Cena je oko 36 dinara. Isplativo je, neka je sigurnost mesečna, pošto smo, što kaže, tu svoji na svome. Iako je naš domaćin odavno sa bakom i dekom naučio da upravlja proizvodnjom i imanjem, sada se svaka bitka lakše bije, uz podršku i pomoć supruge Ane, koji je ljubav pre 4 godine sa beogradskog asfalta dovela do brdovite Rađevine. Nisam u početku toliko ni radila oko krava, dok se i krave nisu sa mnom upoznala i ja sa njima. Vremenom kako je to sve i povećavala se i stoka i sve, polako sam i ja ulazila u taj posao oko muže, oko pomaganja, znači kad se hrane, čisti, štala, sve što je trebalo i u sto pored da se obavlja. Dan počinje tako što ustajemo ujutru, deda i suprug ustaju oko 4:30, ja oko 5:00. Oni to završe, pripreme te, znači daju jarmu, počiste, onda ulazimo da muzemo, suprug i ja muzemo, deda nam pripomaže u to. Nastavljamo dalje dan, tako ženski poslovi što treba, doručak, ručak. Ako je ovako lepo vreme, onda popolju što ima da se poradi. Malina se vezivala, sad oko toga smo imali posla. Nema toliko sad, u stvari, maline koliko je bilo kad sam tek došla. Bilo mi je malo i to teže da se naviknem, ipak nisam naučila na ovoliko posla, iskreno rečeno. Šta sam završavala školu, fakultet, nisam toliko ni stigla ni da radim negde, nego sam upoznala supruga i došla ovde i udala se. Dobra organizacija i podela zaduženja očigledno je već pola urađenog posla. I uprkos tome što se mnogi farmeri žale da postaju robovi svog posla, naša sagovornica se ne slaže sa tom tvrdnjom. Ima mnogo devojaka koje su odavde pa su otišle za gradove, Beograd, Niš, sve, Novi Sad, gde god. Ne odgovara im ovo, meni odgovara. Jedino što mi nedostaje jeste asfalt, što nisam naučila na ovakve puteve i na brdovito malo, to mi jedino nedostaje, ali sve ostalo može da se podnese i da se prilagodi čovek ako ima želju za to. I sasvim suprotno praksi njihovi kolega, mladi i vredni Kneževići nameravaju da povećaju brojno stanje u štali, te umesto ključa u bravi, bit će još mleka i posla. Elana i snage imaju, pa ih onda ni nove obaveze ne plaše.